nisam dobro prišla. Spavale. Spavati se, ja. Aj, pa kako ću da se držim za... Ajde, Magi, Magi, Mila, Magi. Magi. Vi sad čuti. Moraš malo da je... Da je ovaj, malo da je... Cucaš. Mora malo da je cucaš. Ako prije sad ti budem teko... Čiko, ne mogu više, ne mogu više. Eno, leti, to nisam sliko, snimao sam. Leti. Snimao sam. Da. Vidi kako se ona drži pravo. Ne? Da. Leti. Leti. Gledao, isto bi mi rekao, to ne bi pred kamerama ni gledao, niti pravico. Reci nešto.